Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i čim vidite da ja držim časopis Borba, vi znate da je moj gost gospodin Andrija Jorgić, direktor kompanije Borba. I sa njim ću večeras da razgovaram malo o tome šta se dešava u našoj zemlji. Uzavrela situacija, kao što vidite, na svim poljima. Da li nam preti nuklearni rat? Da li ćemo zaigrati, kako bi Francuzi rekli, taj dan se makabre? Ili ćemo se izvući iz cele ove situacije? Pričat ćemo malo i o šahu. Dobroveče, Andrija, dobro bi došao. Dobroveče, bolje te našao i uvek mi je zadovoljstvo da gostujem. Sam zbunila ovom najavom. Taman postao. Ali pričali smo... Uvek mi je zadovoljstvo da gostujem kod tebe, da poznam sve vaše gledalce i što kaže večeras, da uživam u ovoj priči. Ima lepih priča, ima mučnih priča, ali to je jednostavno sastavni deo naših života. Ne treba bežati od toga, treba otvoreno pričati o tome. Naravno, ja sam tebe pohvalila pre emisije. I uvek slati dobre vibracije. Ja sam tebe pohvalila pre emisije, tako da nećemo sada ponovno da ne bude ti meni vojvoda, ja tebi serdar, jel tako? Evo, odmah na početku da pričamo ne tako baš lepim temama, a to je ova najava mogućeg nuklearnog rata, kako je Putin negde i rekao nakon napada Kijeva na određene oblasti u Rusiji. E sada, ovo nije rečeno, ne znam, sad ćemo da bacimo bombu, gotovo sve. Ali dovoljno da se svet uzrma i da vidi već po Švedskoj se dele prospekti šta će u slučaju nuklearnog rata, kako ljudi da se ponašaju, ako uopšte ima i smisla to proučavati. A i predsjednik Vučić je u svojoj izjavi rekao da smo potpuno nespremni za atomski rat. E sada, da li nama zaista preti opasnost atomskog rata? Kada smo pričali pre, recimo, dve i po godine, ili pre tri godine, pre nego što je počelo sve ovo u Ukrajini, mada taj rat u Ukrajini traje već 10 godina, nego nekako je 8 godina bilo to malo ispod radara, nisu bila ta frontalna dejstva. Mogli smo da se kladimo da taj rat neće trajati duže od 10-15 dana. Ja sam bio jedan od onih koji su to zagovarali, pričali o tome. Međutim, vidimo mi da je to punih 1000 dana. I kad pogledamo ovako sad pitanje kada će i da li će ikada i završiti. I onda smo bili sa tog stanovišta da neće biti upotrebljeno ni jedno, ni drugo, ni treće oružje, pa vidimo da su stigli i tenkovi, da su stigli na kraju i avioni koji su se obučavali piloti tamo u zapadnim zemljama. I sve postaje stvarno. I sve postaje vrlo, vrlo stvarno i vrlo, vrlo nezgodno i ne znamo gde je tome kraj. Evo sada na kraju odlazeći predsjednik Sjedinjenih Američkih Država daje dozvolu da se ispaljuju rakete s onim velikim dometom. Prve rakete su i poletele. Mislim da je 6 raketa ispaljeno iz pravca Ukrajine ka Ruskoj Federaciji. Pogodili su neke ciljeve. Čujem da nije bilo prevelike štete, ali to je jedno upozorenje. I aj sad vi meni kažite kad pričamo da li sad neko može da tvrdi da neko sa one druge strane neće da pritisne ono crveno dugme. Iako je to samo u ovom trenutku pretnja. Tako je. Dakle... Znači, i ne treba ništa, što kaže, stavljati po strani i ništa reći da je nemoguće. Jer naspram ovoga što smo ispričali, sve je moguće. Ali ja uvek izražavam nadu da je ruski odgovor na sve ovo neće biti nuklearni odgovor, bit će odgovor verovatno nekom represijom, odnosno uništenjem infrastrukture i ovo što su radili i do sada, pogotovo tih energetskih polja i svega onoga što ih snabdeva električnom energijom. Vidimo da će se Ukrajina susresti sa velikim problemima tokom čitave zime. Verovatno i čitava Evropa, jer imaju obećanja da će Evropa da im nadomesti taj nedostatak električne energije. I zato je dobro da mi ovo sve što radimo nekako gledamo po strani. Prvi put da posle mnogo, mnogo godina nismo aktivni učesnici nečega i da se vrti oko nas. Držimo taj neki neutralni status i vodimo računa o sebi. Povezujemo se unutar Evropske unije sa mnogim zemljama sa kojima nikada nismo ni imali neke odnose, poput Mađarske. Verujte mi, tu je i Poljska. Mi sa Poljskom imamo fenomenalne odnose. Da ne pričam sa Češkom, Slovačkom i tim nekim zemljama, ovih 5 zemalja koji nisu priznali takozvano Kosovo. I šta radimo? Povezujemo se, jačamo svoj sistem. Jačamo svoj energetski sistem. U slučaju nečega, čuli smo i predsjednika i sve ono što pričamo, da jednostavno i oko Niša ima tih problema. Jako nam je važan Azerbejdžan, jako nam je važan Kazahstan. Te i posete koje su bile unazad 10-15 dana, da jednostavno vodimo računa i u celoj ovoj situaciji da pokušamo. Naravno da će se sve ovo odraziti na čitavu Evropu, kao što se odražava ovih 1000 dana, ali da mi ostanemo što manje oštećeni. Ako je to uopšte moguće? Pa ukoliko je moguće, ali evo, ovo što radimo do sada,
Mislim da dobro radimo, nismo se stavili... Rusija je najstabilniji partner na Zapadnom Balkanu. Mi smo njima i tako važni, a mi nismo uveli sankcije Rusiji. Nismo i to je jako nezgodno. I mi treba da uvedemo, sankcije Ruskoj federaciji. A zašto? A sad ću da vam kažem. Ali onda kad mi smatramo da je to naš interes, u ovom momentu to naš interes nije i mi to nećemo da radimo. Zato će to tako i ostati do kraja. Iako je teško, ne znam da ste me razumeli u ovom pravcu, znači nije poenta da ih uvedemo. Ali, to nije naš interes, zašto bi to radili? Ti interesi su bili u skladu naši i ruski do sada. Ne znam zašto bi došlo uopšte do nekog raskoraka. Neće verovatno ni doći i, zašto ih, i nema potrebe. Ako oni nisu priznali Kosovo do samog kraja, onda mi možemo da se remaširamo ako, na ako ćemo tako da pričamo, i Ukrajina nije priznala takozvano Kosovo. A mi ipak negde, što kaže, pogotovo kao narod, mi smo ju osudili i nazvali smo sve pravim imenom. Kao što je NATO izvršio agresiju na Jugoslaviju 99. Tako je i Rusija, neko zove, recimo, intervencijom. Sve treba nazvati pravim imenom. To je jedna agresija na jednu suverenu zemlju. I to je tako, jednostavno. Ali niko nije 8 godina unazad preduzimao ništa. Rusi su skretali pažnju. Ali Zelenski, samo podsjetit ću, zastupa američke interese, zapadne interese. Zastupa za američke i zapadne interese. Bez obzira na neuvođenje sankcija. Upravo tako, ali sa druge strane, politika je ono čega mi treba da se držimo, i ako se držimo do kraja, treba da gledamo i da sve one koji nisu priznali takozvano Kosovo, neću da kažem da ih smatramo prijateljem, ali neka budu interesni prijatelji. I mi se tako i ponašamo kad je u pitanju Ukrajina. I svaka druga zemlja na ovoj planeti. Pa mi imamo, mi ne treba da se nadamo recimo od zemalja Evropske unije ili od Sjedinjenih Američkih Država, što mnogi sad misle došao je Trump i sad će odjednom med i mleko, od priznavanja takozvanog Kosova. I šta bi onda se pojavio Albanac i onda je svima splasnuo taj početni entuzijazam? Pa dobro, ali ima i oni koji nisu tako naklonjeni, mislim na ovog što se slikao kao pravi orlove i tome slično. Na njega mislim. Verovatno će biti i sličnih, međutim ne može on da vodi politiku koju vodi do sada. Još ako budu imali Grenela za šefa, neposrednog šefa, pa verujte mi, to ne može da bude tako. A znamo njegove radove. Upravo tako. Pa i Musk i svi koji su dolazili u Srbiju, svi koji su, da kažem, posvećeni na neki način, koji znaju dosta o Srbiji, oni neće dozvoliti da unutar svojih redova i drugog, kad ste vi u nečijem timu, vi ne predstavljate sebe. Vi morate da radite onako ako dobijete nalog od tima. A ja se nadam, jedino od Donaldove, odnosno Trumpove ove administracije, da će imati drugačiji pristup rešavanju situacije na Kosovu i Metohiji. Znači, ne možemo mi sada da preko noći očekujemo da će Amerika da promeni svoj sistem, da promeni da svoju politiku, povuče priznanje takozvanog Kosova, povuče bazu i kažu, evo, imate puni kapacitet u južnosrpsku pokrajinu. Ali pristup rešavanju možda bude mnogo drugačiji. Pa negdje i početak, počeo tako. U prethodnom mandatu smo i videli da je njegova politika prema Kosovu bila upravo drugačija. Upravo tako. Ako su oni napravili takozvano Kosovo i imaju upliv u to, imaju utice na to, pa utičite da onakvi kao što su Kurti i slični više ne prave one zločine na Kosovu i Metohiji. Nije samo zločin, da kažem, ubistvo čoveka. Zločin je sve ono što rade. Silovanja, ranjavanja, onemogućavanje normalnog života, kretanja, bukvalno disanja vazduha, da vi u bolnicama nemate lekove, da nemate hranu, da se iz centralne Srbije zabranjuje da ulazi roba. Na kraju ne možete da podignete svoj novac. Vidimo sada u posljednje vreme se bacio i na zdravstvo i na prosvetu, da upada u škole, da hapsi učitelje, da oduzima pečate sa grbom Republike Srbije. Pa gde je tome kraj? Znači, takvi kao što je Kurti, njima nije mesto da se bave politikom, čak ni na takozvanom Kosovu. Tu mora da dođu neke druge snage. Samo da te pitam, ovi plakati eto na Sobožiću koji su se pojavili na ćirilici ovih dana u severnom delu Kosovske Mitrovice, da li je to možda neka najava neke nove ofanzive? Pa dobro, plakati su se pojavljivali... Kad je reč o srpskom narodu, naravno, zato što logično je ako je ćirilica... Plakati su se pojavljivali unazad nekoliko meseci. Međutim, ono što želim da kažem, posle niza ovih upada, prepada, zastrašivanja, vidimo šta su i radili prema srpskom življu dole na Kosovu i Metohiji. Zato pitam da ne bude izbora, neki odgovor ponovno. Nakon izbora Trumpa, prvi put ste mogli da vidite na licima Srba sa Kosova i Metohije dole u Kosovskoj Mitrovici, u Zubinom potoku, u Zvečanu, osmehe. Znači, koliko nama malo treba, čak i da se ništa ne desi. Sam taj izbor Trumpa, jer znamo da je Kamala masovno pozivala nikada Srbe da glasaju za nju, nego upravo Šiptare. Svoje glasače. Svoje, naravno, ona izabrala svoju stranu. Sećamo se onih fotografija iz West Pointa, gde oni kadeti
ovaj, i uzvikuju tamo, oni ni ne znaju ni gde je Kosovo, ni šta je Kosovo. Neko ih je zloupotrebio. Onih selfija sa Kurtijem. Pa vam to put? Vi ste izabrali svoj put, mi imamo svoj put. Znamo ko je u Kosovskoj Mitrovici u Leposaviću skidao plakate sa likom Trumpa nakon njegovog izbora. To nisu bili Srbi. To su radili Šiptari i šiptarska policija. I onda kad podvučemo crtu, mislim da ono za početak, ono što uvek pričam, da sledi više prospavanih noći Srbima sa Kosova i Metohije, a onda što kaže da vidimo gde možemo i da se približimo. Ja recimo se nadam da za početak, u svrhu dobrih odnosa, dobrih želja, dobre namere vezano za našu južnu srpsku pokrajinu, a zašto recimo Sjedinjene Američke Države, upravo Donald Trump, ne bi otvorio jednu fabriku, jedno postrojenje na Kosovo i Metohije? Da uposlimo Srbe sa Kosovo i Metohije. Nemam ništa protiv, neka u toj fabrici rade i Albanci. Neka jedni i drugi zarađuju da se prehranjuju za svoj život. To treba da bude politika. Ekonomija. Ekonomijom da se borimo. A ne mislim, samo da šaljete... Svega moguće tako, taj suž život... Pa da vam kažem, navijam za to. I da ljudi rade u istom prostoru. Teško će to biti. Mora mnogo ovaj vode, što kaže Ibrom, da protekne i tako dalje. Ja stalno recimo pričam u tom nekom šahovskom smislu. Kada budemo uspeli da na onom mostu na Ibru koji razdvaja Južnu i Severnu Mitrovicu odigramo jednu partiju šaha Južna i Severna Mitrovica, onda ćemo znati da smo uspeli. Ali kako vam kažem, to je u ovom momentu čak i nemoguća misija. Ali odugovlačenja zajednice srpskih opština, formiranja, to bi recimo mnogo značilo. Sada daleko. To bi mnogo značilo, pogotovo taj Vašingtonski sporazum koji je onda i potpisan. Mi imamo Briselski sporazum, imamo dva sporazuma koji su potpisani i imamo onaj treći koji nije potpisan i implementiran. Znači, ajmo da vidimo šta je ko uradio, šta je ko primenio. Kad pogledate šiptarska strana, Kurti, šta je uradio? Pa ništa. Apsolutno ništa. Nijedan mehanizam, a ne mogu da verujem da ih nema, nisu upotrebili da ga nateraju, primoraju. Pa recimo za početak samo mu zabranu dotok novca. Oni ga finansiraju. I tu nema nikakvih problema. Vidite kako bi došao da traži da razgovara, jer ja to ne zovem pregovorima. Mi nema oko čega da pregovaramo, nego razgovaramo da li možemo da obezbedimo bolji život i za jedne i za druge na Kosovu i Metohiji. Mi nikada nećemo priznati takozvano Kosovo. Oni ga verovatno nikada neće otpriznati. A taj status, niti će Kosovo biti bez Srba, niti će biti bez Albanaca. Mi moramo da budemo toga svesni. I mislim da su se stekli uslovi da i Grenel, ono što je uvek i pričao, imaće verovatno veliki uticaj u novoj Trumpove administraciji, da jednostavno za početak možda ta zajednica srpskih opština koja je potpuno besmišljena svim ovim što se dešava, možda bi sad baš upravo bila prilika da se formira, da jednostavno bi to značio mir, spokoj u nekom delu i za naše Srbe, ali i za same Albance koji takođe ne žive, verujte mi, mi kad prođemo tamo, pa recimo idemo ka Prištini. Da, dosta njih i napušta Napuštaju. Kosovo. Pa, da. Kurti je jedini predsednik na ovom svetu, takozvano Kosova. Znači jedne izmišljene države, jedne izmišljene tvorevine koji je uspeo to što proteruješ stanovništvo koje ne voliš. To su Srbi. To je verovatno njegova politika. Ali on je uspeo da proteri svoje stanovništvo. I to veliki broj, pogotovo mladih. Pa gde je tebi budućnost? O čemu se tu radi? Znači neko mora da se pozabavi. Mislim da je on iskoristio čitavu ovu situaciju i na Bliskom istoku i u Ukrajini, uopšte ovoj pošasti što se dešava u svetu, i on je radio svoju agendu, radio pomalo, uspeo je da za ove nepune dve godine preko 15% Srba protera sa Kosova i Metohije i na tome se neće zaustaviti. I da ne reši sva ona ubistva i da se ne prestane sa maltretiranjem svakodnevno Srba. Tako, pa vi vidite da svakih nedelju danas se neko liši slobode na vrlo brutalan način. I trgovina organima i žutu kuće. Vrlo brutalan način gde ih optužuju za neke ratne zločine. Pa i pored toga što nema dokaza, niti su ti ljudi učestvovali u tome, niti su bili na Kosovu i Metohiji u tom momentu, to za njihovo pravosuđe, njihov sud nije dovoljno. Oni ih drže u šiptarskim kazamatima, verujte mi, u vrlo, vrlo lošim uslovima, gde doživljavaju torturu svakodnevno i gde je onda tome kraj. O žutoj kući neko će se pozabaviti. Takva zlodela nikada ne zastarevaju. I neko će se ozbiljno pozabaviti time. Za sada samo dokumentarni filmovi na tu temu. I to vidite šta recimo ti filmovi doživljavaju u svetu. E sad, zavisi sa koje strane su snimani. Na mnogo mesta su i zabranjivani. Ali se nadam, sad ima i uskoro, mislim da će Svetlost dana ugledati jedan film koji je snimljen, pa čak jednim delom su snimali u zgradi borbe nešto vezano za žutu kuću.
Pa da vam kažem, to je istini događaj, istiniti svedoci. Pa vidjet ćemo, ja mislim da će to... Samo da ne snime oni kontra pa da ne izmanipulišu čitavu tu priču i da relativizuju počeli što je recimo, nemoguće. Počeli smo priču o plakatima. Mm-hmm. Pa pogledajte dok smo došli. Pa da. Plakati, je to... da li Srbi lepe plakati ili lepe Šiptari i provociraju neku situaciju kao što su isprovocirali mnogo puta unazad. Zato pitam da li se očekuje nekakva ofanziva zbog svega toga što se inače dešava na Kosovu i usled maltretiranje Srba, onda se odmah pojavljuju ti plakati i onda se stiče utisak da Srbi zapravo hoće ponovo da naprave. Znate čega se ja plašim? Plašim se samo kaos, pošto je on sada u velikom zaostatku. Trump izabrao, on mora nešto da napravi, da zatalasa, da se ponovo Srbi prikažu kao remetioci. Aha, znači da bude neka veštačka... Upravo to. Neki veštački haos. Šta nama sa druge strane treba i bilo kakav plakat i bilo kakva demonstracija i svega onoga? Mi čekamo svoj moment. Sada nama Srbi sa Kosova i Metohije kažu nama iz centralne Srbije, budite strpljivi. Vidite sada kad pričate sa njima, oni su svesni. Mnogi ih podcenjuju. Oni su svesni u kojoj situaciji žive. Mi odemo dole, budemo sad, dva ili dan, dva i vratimo se kući. Pitan, išao si dole, a oni ostanu svoj. Dole da žive. I ja treba da odem dole i da im za tih sad, dva ili dan, dva pričam što oni treba da rade. Znaju oni to odlično. I oni čuvaju sebe, čuvaju svoju decu. Pa samo jedan dan da razmišljate da svoje dete treba da vodite u obdanište ili da ga odvedete u školu. Razmišljate... Ali ta hrabrost da ostanu odluka, da ostanu... Jeste, ima tu. To je onaj naš srpski inat i to je velika hrabrost. Da svi oni dolaze ovde, pa ne znam, onda brane Kosovo odavde, to nije... Naravno, postoji određen broj ljudi koji su došli u posljednjih godina. Ali pa kao i svih krajeva bivše Jugoslavije. Tako je došlo, ne pada na pamet. Tako je došlo i ljudi sa Kosova i Metohije. To je sasvim normalno. To je prirodan proces. Kao što su iz drugih gradova iz Srbije došli u Beograd da žive. Okay. Zašto? Pa Beograd je glavni grad, metropola. I nekako evo sve, ja prva iz Valjeva u Beogradu. I sve nekako gravitira ka Beogradu. Ali ljudi na Kosovu i Metohiji žive i tekako. Uh-huh. U vrlo teškim okolnostima i uslovima. Treba otići upravo ti što pričaju. Naravno, da odu, ja da budu dole sa njima, uverila, da prođu, da vide prvo to gostoprimstvo. Sve će vam izneti na sto što imaju, a nemaju ni za sebe. Uh-huh. Potrudit će se da vam ugode. Vole da im neko dođe. Nije bitno ko koju titulu ima. Da li je neko direktor, da li je neko radnik. Samo da im dođete dole da znaju da nisu sami. Valjda Srbi, mi smo po tome poznati. Ali samo ću da se vratim na trenutak sa Kosova na ovu temu, a podjednako su važne jedna i druga i naravno i htjela sam da pričamo i o tome, samo u vezi sa ovom pretnjom nuklearnim oružjem. Belakovića trenutno neće da iznosi stav. Kažu nema potrebe za reakcijom. Nemačka tvrdi da je ovo još jedan Putinov blef. Macron tvrdi da bi trebalo Kina da malo spusti te tenzije. E sada, šta je tu, gde je tu istina? Da li je to ipak, mada evo opet se vraćam i na izlaganje predsjednika Vučića koji kaže da se nije šaliti sa Putinom i da on njega jako dobro zna i da ako on nešto kaže, da će on to isprovesti. Gde dobro, je tu sada? Putin je rekao da će upotrebiti. Uh-huh. Ali je rekao da može da se upotrebi i da su napravili novu agendu oko upotrebe nuklearnog naoružanja. I to da, mnogi potpuno Europi, novi program. Upravo da. Tako, ja mislim da je dovoljno da okrenete jednu bojevu glavu, to se odmah na radarskim sistemima ocrta u pojedinim zemljama i da vidite recimo su neke bojeve glave okrenute prema Londonu, neke prema Berlinu. A kad pričamo o Nemačkoj, Nemačka je protiv upotrebe takvog naoružanja i tih raketa i nisu dozvolili da njihove rakete budu na tlu Ukrajine i ne daj Bože da budu ispaljene. Zašto? Pa gledaju svoj interes. Francuzi misle da su dovoljno daleko. A s druge strane, imate Macrona koji upravlja državom, ja ga inače gotivim ovako što kaže lično, ali sa 20%. To nije realno. Znači on gubi tlo pod nogama, on gubi sljedeće izbore, on nema tu šta da traži, on je realno već i izgubio. A sa druge strane, u Nemačkoj imamo predstojeće izbore. Scholz je zakazao, mislim da će negdje za mart mjesec. On je vladao sa nekih 15-16%. Pa vama to normalno? I neko će sa 15-16%, ne. Znači, one nadolazeće, one nadolazeće snage koje dolaze i u Francuskoj i u Nemačkoj, pričamo o te dve zemlje, pošto su to najjače zemlje i ekonomski i vojno u Evropi, vodeće zemlje, jake. One su nam neophodne. One trebaju i Srbi, i Nemačka jaka, i jaka Francuska. Ali ne da mašu nuklearnim naoružanjem ili da prete nekim upotrebom nekih dalekometnih raketa i tome slično. To ne treba da rade. Zato se i bude nove snage tamo koje kažu ne, stop ratu. Za početak da zaustavimo rat. A ne, kako vam kažem, dokle god vi šaljete naoružanje jednoj zemlji, ja shvatam da oni možda negde žele da pomognu Ukrajincima. Ali način na koji to radite, slanjem naoružanja, pa kako da zaustavimo rat?
Da, i pritom iritiraju. Ne kažem ja da Ukrajina treba da kapitulira, niti da Rusija treba da pobedi. Ne radi se uopšte o tome. Tamo su svi gubitnici. Tamo je izgubio narod, i ruski i ukrajinski. Mm-hmm. Bratski narod, ista vera. Možda zamislite, jedan narod. Da se na taj način, jedino što mogu da kažem u celom tom ratu, da nekako i jedni i druge vode računa, pogotovo Ruska federacija, Ruska vojska, da dođe do što manje civilnih žrtava. Da jednostavno gine vojska, rat je. I to gine, što kaže, u velikim brojkama. Ali pogledajte civilno stanovništvo. Za razliku od pojasa Gaze i nekih drugih delova, da vidimo da isključivo ginu civili. Znači, vodi se računa, a sa druge strane, dobitnik ovog rata, malo pre smo i pričali o tome, definitivno su Sjedinjene Američke Države. Mislim da je sve ovo izbilo i zbog gasa i zbog svega onoga i energenata. Vidite da je i njihov izvoz, da li se ne nazire kraj, pa i njihov izvoz da je porastao za nekoliko desetina puta. Namenska industrija, proizvodnja oružja više stotina puta. I kad pogledamo to i podvučemo crtu, ko je najveći dobitnik svega ovoga posle Sjedinjenih Američkih Država? Pa Kina. Kina nikome ne daje otvorenu podršku. Samo gleda isključivo svoj interes. Oni sarađuju sa Ukrajincima i sa Rusima. Prividno mislite da su oni ruski saveznik. Pa nisu. Evo i sad u Savetu bezbednosti bilo je neko glasanje vezano za nešto vezano za jednu afričku zemlju, da se tamo treba da dođe do prekida ratnih sukoba. Mislim, banalno je bilo glasanje. 14 zemalja su glasali za. Samo je Rusija stavila veto. I Kina je glasala za. Znači, nisu se složili sa Rusima. Zašto? Pa zato što gledaju samo svoj interes. Oni su otkupili energente od Rusa. Ali po kojoj ceni? Tako jačaju svoju ekonomiju. I to je ono što se ja recimo negde nadam, da to narastanje Kine. Kina je, što kaže, ide u nezaustavljivom pravcu. I tako će se nametnuti kao da nekako približe zemalja interese Ruske federacije i Sjedinjenih Američkih Država. Da ne dozvole da se pojavi treći. I da će u jednom momentu sesti, izračunati, evo treći put da kažem, podvući crtu, da se zaustavi ova pošast i što kaže, ajde krenemo da se gradimo, da vidimo nekom boljem pravcu. Da ratujemo ekonomijom, ukrštamo kopije, ratujemo sa svima. To je ovo što radi Srbija, ali ekonomija. Dosta ratova, pa dosta smo ginuli i u Balkanskim, i u Prvom ratu, i u Drugom ratu. I onda, nakon svega toga, vi ste oni koji ste negdje na stubu srama. Vi koji ste uvek bili na pravoj strani, uvek ste se borili protiv fašizma. A shvatate dok ide taj svet. Da više ne obeležavamo 9. maj kao dan pobede nad fašizmom. Sada paradiraju neki Hrvati, neki SS-ovci, neki ne znam ja u kakvim uniformama. Pa ste vi pobedili, ljudi. Vama tu nije mesto. Zato i mislim da 9. maj do godine možda bi mogao malo da se dotle izglede neki odnosi, pa možda i prilika da konačno ta jedna parada, kao što je to izgledalo do pre 10 godina, bude onako u jednom dobrom kapacitetu i da na toj paradi, da kažem, promarširaju one vojske, one trupe, one sile koje su pobedile u Drugom svjetskom ratu. Odnosno da izbjegnemo nuklearni rat, sve to što sada pričaš. Pa naravno, dobro, ja sam, da vam kažem, optimista i mislim da do toga neće doći, bez obzira što sam sve ovo naveo, što kažu, uvek pričamo i crno, ali jednostavno takva je situacija u svetu da ne možete više da tvrdite ništa, ali to što se pravi po Švedskoj, Finskoj, pa im dele one plakate kako da se ponašaju u slučaju nuklearnog napada, dekontaminacija, gde da se sakriju, na koji način da prave ta neka mini skloništa. Mm-hmm. Verujte mi, to je širenje panike. To se radi mnogo pre najave bilo kakvog rata. To radite u mirnodopskim uslovima. Nekad je ratno stanje. A kada predsjednik Putić kaže da nemamo dovoljno mesta u skloništima? Pa dobro, ali mi imamo nešto skloništa, nešto što bi moglo da posluži, a sa druge strane mi smo zemlja. Evo, već ironično komentarišu po Twitteru, kaže ima dovoljno za članove SNS samo. To su priče. A za ostale ljude ne. Pa malo bi bilo ako ćemo tako, pošto je predsjednik rekao da je za 250.000 ljudi članova Srpske napredne stranke ima 700.000. Znači nema ni za sve članove. Tako, ako su mislili da budu zanimljivi, ali sa druge strane ne radi se uopšte ni o članovima jednim, drugim ni trećim, nego jednostavno treba da zadržimo ovo što radimo i do sada. I vidjet ćete za koju godinu kad budemo pričali o rezultatima koje je napravio Vučić za ovih 10 godina ili 15 u to vreme kad budemo pričali, vidjet ćete da je napravio mnogima domaće zadatke, da je Srbiju, aj neću da kažem, ali možda i vratio na mesto koje pripada, a to je u vrh Evrope. Da vi budete jedan partner, možda u ovom momentu ekonomski nismo sila, ali stremimo ka tome. Pa možda zamislite moment kada budemo ušli u Evropsku uniju. Prosto su mnogi skeptici. To čak nije ni bitno da ćemo ući.
trebalo bi da uđemo. Pa sve manje ljudi je po istraživanjima za ulazak. Ali sa druge strane, mi geografski pripadamo i živimo u Evropi. Mi smo se jedno jutro probudili. Mnogo ljudi bi u BRICS. Nema Varšavskog pakta, svi su u NATO savezu osim Srbije. Pa i Bosna i Hercegovina bi bila, nego zbog Republike Srpske oni ne dozvoljavaju. Zbog onog konsenzusa i tome slično. Znači, ali mi pripadamo tu, to ne znači da mi treba da budemo u NATO. To ne znači da mi treba da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji. Ali to će biti uslovi i da priznamo Kosovo. To će sve biti uslovi. Ja mislim da do toga nikada neće doći. Znate zbog čega? Zato što se gradimo u najboljem mogućem pravcu i što imamo partnere u Evropi i oni koji su priznali takozvano Kosovo, oni će imati razumevanja za nas. Mislim da je moguće ući u Evropsku uniju, a ne priznati tako Kosovo. Tako je. I ja sam siguran u to. I tu nam je mesto i većina onog novca i investicija koje stižu iz zemalja Evropske unije. Ali zbog čega većina ljudi u Srbiji protiv ulaska u Evropsku uniju? Treba pa zato što predugo traje sve ovo. Evropska unija ne pokazuje prema Srbiji prijateljstvo u punom kapacitetu. Nego jednostavno nekako smo uvek kod neko 13. prase. Uvek smo mi dežurni krivci. Uvek kad se nešto dešava, Srbija je tu. Ali to nametanje njihovih zakona koji nisu baš svi kako treba, neki su vrlo toksični. Recimo, kad pričamo o poljoprivredi, mnogi poljoprivrednici nisu za ulazak u Evropsku uniju. Nisu, zato i treba... Neće ljudi da jedu tu GMO hranu. Mi treba da se približavamo tamo gde možemo da se približimo, ali nemoj da zaboravimo. To je naše okruženje, mi tu živimo. Ja se slažem sa vama da je BRICS jedna organizacija, ona nije vojni savez, ona je ekonomski savez, jedna narastajuća, ali ne obavezujuća. Mi vidimo da neke zemlje poput Argentine uđu u BRICS, dođe druga vlada, izađu iz BRICS-a. Znači nisu ni teritorijalno i geografski povezani. Znači potpuno, čak i oni mislim da negde još lutaju, traže sebe gde bi to bilo. Ali svakako ja volim da postoji i kontrateža u ovom drugom savezu. A zar ne možemo i sami da budemo jaki, sami da se izborimo? Zašto nam je uopšte bilo koji potreba? Pa mislim da je to teško. Mi smo inteligentan narod. Jesmo, vi znate koliko stiže investicija. I recimo da nema tih fondova koje mi možemo da povlačimo. Ja bih volio da više investicije ima sa istoka, ali one ne dolaze. Nisu realne. To je ono što vam pričam. Mi zavisimo dosta od Evropske unije, iako nismo članica. Pa ajde da kažemo samo za onu prugu, ali izdvojeno 600 miliona. Pa što nam nije dao neko drugi? Što nam Indija nije dala 600 miliona? Ili što nam nije dala Kina? Znači, hoću da vam kažem, znači, a opet koristimo priliku, dobri smo sa Kinezima, predsjednik Xi kad je bio u poseti Evropi, bio je tri zemlje. Bio je u Francuskoj, Srbiji i Mađarskoj. I ono što kaže, mi smo mali veličinom, pa možda ne možemo da budemo most. Ali recimo jedna ćuprija između istoka i zapada, zašto ne bi mogli da budemo? Pa zar kod nas u Srbiji nisu našli utočište pa i Ukrajinci? Pa da se igra šahir tako na to tako mesto. Je, da se nadmudrujemo. Zar kod nas u Srbiji nisu i Ukrajinci i Rusi našli utočište? Dobro, to je isto. A tako? I mnogi drugi. Zar kod nas u Srbiji nema svih kanala, i ukrajinskih, i azerbejdžanskih, i jermenskih, i ruskih, i koje god želite. Niko ne trpi nikakve provokacije, za razliku od nas. Kada odemo čak i u zemlje regiona, mi imamo problem. Mi imamo problem u zemljama regiona, pogotovo jedno naše okruženje ovamo sa ove strane, što kaže preko Drine i tome slično, da je jednostavno kada su oni nervozni i kada ispaljuju te rakete i te otrovne strele, vi znate da ste na dobrom putu, svi su oni želeli da vuku pikslu, mislim u onom kockarskom smislu. Svi su želeli da budu neki provajderi, da nam oni budu veza sa Sjedinjenim Američkim Državama, sa Kinom, sa... Ma nemoj, pa šta smo mi nesposobni? Pa mi gradimo svoje veze i svoja prijateljstva. Pa ako je pre 140 godina, ako se vijorila srpska zastava na Beloj kući, ne kažem da to treba bude danas. A što mi ne bi mogli da izgradimo normalne odnose sa jednom najvećom silom na svetu? I iz Crne Gore, naravno, isto otrovne strelice. Ima to, ali to je politika, to nije crnogorski narod. Da. Crnogorski narod, ja sam sad bio u Crnoj Gori, mi smo braća, mi smo jedna kuća, što kaže, ali politika. Pa čak verujte mi, kad je Crna Gora ušla u NATO, ja sam bio zadovoljan. Znate zbog čega? I kada je postala samostalna 2006. To nije teo narod zapravo. Kad su donali nama samostalnost, to. Teo sam da vam kažem, onog momenta kad su ušli u NATO, meni je čak bilo drago. Nekome je verovatno bilo krivo. Bilo mi je drago, ušla nam bratska Crna Gora u NATO, moći će da nam pomognu, moći će više negde da se mi pitamo, znači da nas nekako kao svog starijeg brata ili mlađeg brata, većeg brata, kako god,
da nas negde, međutim, politika je odvela u totalno drugom pravcu. I da proziva Srbe za genocid narode. Upravo odvela u nekom totalno drugom pravcu gde su među prvima priznali takozvano Kosovo, među prvima su uveli sankcije Ruskoj federaciji, Rusi koji su i mnogo doprineli dole u Crnoj Gori i sve ono što su izgradili, doneli novac. Tako je, posebno čini mi se tada posle samostalnosti 2006. Tada je ekspanzija bila kupovine. I u mnogo nekih situacija mi uopšte ti potezi, ali to je politika, kažem. S narodom običnim kada pričate, to nema veze. Oni nas baš doživljavaju prijateljski. Znam, jer sam i lično razgovarala. I mnogi ljudi iz Srbije, mnogi građani Srbije, neće da idu na more u Crnu Goru upravo zbog politike. Evo, zavrela atmosfera ne samo u svetu, nego i u Srbiji. Evo, ovih dana pretpostavljam da pratiš šta se dešava posle ove neverovatne tragedije u Novom Sadu. Blokada, drugi dan blokada suda. Pokrajinski republički poslanici su, evo, već drugi dan ispred, ne daju zaposlenima da uđu. Bilo je neko koškanje sa policijom. Imali smo i sednicu Saveta nacionalne bezbednosti, bile su i ostavke pojedinih ministara. E sada, šta će sve ovo iznedriti na kraju čitava ova situacija u Srbiji? Zapravo oni traže puštanje aktivista koji su 5. novembra uhapšeni prilikom onog mirnog protesta koji je počeo mirno. To su oni aktivisti koji su bacili ovi drugi, a mi tražimo njihovo puštanje slobode. Da, ali počelo je sve mirno. Ali se na kraju završilo burno. Zato je došlo do hapšenja. Upravo tako, neredi su pravljeni. Naravno, ovo što se desilo, iskreno da vam kažem, stvarno vrlo mi je mučno kada god pričam o tome. Ali jednostavno, to je naša sad svakodnevnica. Imamo i 15. žrtvu. To je ova devojka iz Paraćina koja je preminula, borila se kao lavica da preživi. I da kažem, naše zdravstvene organizacije, naši doktori u kliničko-bolničkom centru u Novom Sadu su učinili sve. Teške su te povrede. Ja se nadam da ovi dvoje koji su još ostali, da će se izvući, ali teško će biti, verujte mi, ne treba mnogo ni očekivati. Bukvalno je sad, što kaže, u Božjim rukama i naše zdravstvene organizacije. A sa druge strane, kad pogledate, ljudi su zabrinuti. I ljudi su izašli na te proteste, kao i na svake proteste. Vi imate pravo da ne mislite isto. Vi imate pravo da budete zabrinuti. Pa svi živimo u ovoj Srbiji, svi smo zabrinuti za žrtve. Naravno, najtužniji, da kažem, najzabrinuti su članovi porodica koji su izgubili svoje najdraže. I tu ne treba nikad ni meriti. Ali ne može neko iz opozicije da dođe i da kaže da je njegova tuga veća od nečije i tome slično. Zašto? Zato što je on bio na tom protestu. Ljudi su izašli iz tog razloga, zabrinutosti. A onda imate zloupotrebu toga gde počete da rušite svoju skupštinu, da rušite svoj grad, da gađate svoju policiju, videli smo na koji način, da dovezu one cisterne koje su napred pripremljene s onim fekalijama. Eto, oni su rekli da je to organizovala vlast, da demoliraju gradsku kuću. A su to oni isti što oni traže da se puste na slobodu. Znači, hoću da vam kažem, i dokle to ide, recimo, gledao sam snimke to veče, gde recimo između osloga jedna starija gospođa i priđe i kaže pa deco, pa nemojte gađati, nemojte da lomiti, pa to je naša skupština. Oni samo onako odmahnu rukom, kaže nisi trebala ni da dođeš. Znači, unapred pripremljeno. Pa koga vi rušite? Vi želite da profitirate iz svega ovoga. A kako da profitiraju? Znaju da izbornim voljom građana ne mogu nikada da dođu na vlast. I onda pokušavaju da to rade preko ulice. To nije prvi put. To su radili u Beogradu. I svaku situaciju, i Ribnikar, i Dubonu, i ovo što se desilo u Novom Sadu, pokušavaju da ljude izmanipulišu, da iskoriste, da urade samo promocije. Što neko iz opozicije staje na čelo kolone i on kaže ja sam taj koji vodim kolonu. Ko si, brati? Ko tebe izabrao da ti budeš na čelo? Gde su porodice? Porodice treba da kažu da su zabrinute. A ono što pričam, ukoliko se utvrdi, zato i treba sudstvo i tužilaštvo pustiti da rade u miru. Da, kako je rekao predsjednik, da ne vršite pritisak. Moraju se pronaći prosto odgovorni ljudi za ovo. Ukoliko ima krivične odgovornosti, to će utvrditi sudski organ, je li tako? Da, to je u toku. I tužilaštvo. I to je u toku. A ono što se tiče, što kaže, ko ima obraza i ko ima, to smo već videli, Goran Vesić je prvi podneo ostavku. Goran Vesić verovatno nije ni morao da podnese ostavku. Čovjek nije ni bio tu. On je preuzeo taj resor pre par meseci. Što kaže, nije. Ali ima savesti, ima svesti. I Tomislav Momirović. Tomislav Momirović, tako je. I mislim da je Jelena podnela ostavku. To su sve moralni činovi.
Ja sam izdvojio Vesića pošto se prvi, što kaže, prijavio. Videli ste i gledao sam tu konferenciju, bukvalno ono ne može čovjek da iscenira. Pod suzama je sve ono izgovorio. Teško mu je bilo. Da, pa su teško bile kritike. Ali kao visoko moralan čovjek koga stvarno gde god da stavite on napravi dobre rezultate, vratit će se Vesić u politiku. Ja ne sumnjam u to. A mi treba da ostanemo i pribrani i strpljivi i da ne dozvolimo da ne dozvolimo da nas neko izmanipuliše kao mnogo puta do sada, pogotovo ovi rušilački nagoni. Sad ćemo da idemo da branimo most, sad ćemo da idemo da blokiramo saobraćajnice. Da, to je moje sljedeće pitanje. Ovde, dakle, da zaključimo odgovorni, bi trebalo uskoro, tako da se negde, da se i prikaže javnosti ko je. Hoće sigurno i znam da je preko 100 ljudi je već procesuirano, obavljeni su razgovori, određena dokumentacija i zaplenjena. Ona se nalazi na mestu gde treba da se nalazi, češljaju se svi podaci. Doći će se vrlo brzo do odgovornih. Ukoliko ima krivične odgovornosti, saznaćemo i njihova imena. Naravno, porodice od toga nemaju ništa, ali ja ono što želim da kažem, da smo platili skupu cenu s ovih 15 života za sve ono što može da nam se desi na nekom drugom delu. Tako da vidimo da na pojedinim delovima se krenulo. Ljudi, vidim, pišu sve se ruši i odranja u Srbiji. Ne znam, pao je prozor u Knez Mihajlovo i pre par dana, srećom, niko nije bio dole, ispod. Pa onda, ne znam, u ovom Terazijskom prolazu, pardon, ne, Zeleni venac prolaz podzemni i tu se ruši. Most, Savski most, ponovo blokade i barikade su postavljene, nisu dozvolili radnicima. Ne, ali onda branimo Savski most koji je stav. Da, pa hotel Jugoslavija i generalštab. To je tih par nekih tačaka u kojih se sve vrti ovih dana. E sada, hotel Jugoslavija kažu da ugrožava zdravlje Beograđana rušenje zbog azbesta. Za most već znamo da ne dozvoljavaju da se sruši, a taj plan je postojao i ranije, tako to je odavno priča. Zašto ranije nisu bili na mostu? Zato se pitanje postoje, zašto sad odjedno? Drugo, vi vidite da se Beograd širi. I uopšte taj narativ da se sve ruši, evo da objasnimo to, ljudi su zaista u strahu. Pa dobro, ovako sad kad pričamo, stvarno ispade da se sve ruši. A nikada se više nije sazidalo, a nikada se više nije sazidalo i podiglo, pa pogledamo od Beograda na vodi pa na sve strane. Beograd ima potpuno drugu dimenziju proteklih 10 godina. Drugo, kad se grad širi i taj most koji niko ne želi da uzme da ga iseče na delove i da ga otera i pretopi u staro gvožđe, nego će on biti dislociran, sačuvan i to će biti jedan pešački most, ali na nekoj drugoj lokaciji. Pa da li vi mislite da je tamo mesto tramvajima da prelaze? Pa pogledajte, ste prelazili skoro tim. Ne, taj most je svakako rizičan, kao što je i Pančevački most. Rizičan unazad više godina. Znači, jednostavno neko je i to bude jedan detalj u tom uklanjanju mosta. I on treba da bude pešački, ali ne na toj lokaciji. Ima i drugih lokacija. Treba se pravi neki drugi mostovi. Pa ni samo da mosta. Pa pogledajte Bezistan. Bezistan koji je trebao da se uradi recimo pre 10-15 godina. Čak imamo i nacrte kako to treba da izgleda. Kao Space Shuttle. Zbog čega? Zbog nerešenih imovinsko-pravnih odnosa. Treba da se slože svi vlasnici onih lokala u Bezistanu. Jedan neka se ne složi, a ima takvih. Vi ne možete ništa da uradite. I onda čekate, padne plafon. I onda kad padne plafon, onda kažete, a pa kaže, to je Vučić kriv. Čekaj bre ljudi, ali imate vi... Opozicija to naziva okupacijom Beograda. Ali imate vi svoju odgovornost. Gde je vaša odgovornost kad pričate o tome? Gde je vaša odgovornost da napravite neki potez? Da nešto napravimo, ne samo da rušimo. Drugo, hotel Jugoslavija. Videli smo koliko puta je pokušano i da se privatizuje. Bukvalno, ja često sam išao tamo, volim da šetam tim potezom. Mi imamo prelepi kej, i kako i novobeogradski, tako i zemunski. A što će tu sad da bude na mesto hotela Jugoslavije? Dve poslovne kule, ili tako? Ja mislim da je i to u smislu razvoja i samog Beograda. Drugo, kad vi... Svi se pitaju što će sa Lusterom biti. Kad vi date na tender da se nešto proda, objavite javnu licitaciju, pa mogli ste i vi da učestvujete u tome. Znači, učestvovao je onaj ko je kupio, pa recimo mnoge zgrade, mnoge firme koje se privatizuju. Mnogima možete da poklonite koliko to vredi, iz kog razloga. Mnogo su veće ulaganja. Neko je i procenio da je jeftinije srušiti staru zgradu i podići jednu ili dve kule, nije ni bitno više, i da to izgleda mnogo bolje nego što je bilo. Ali opozicija brine za taj luster. Pa onda recimo sada, da, pa onda sad brane Jugoslaviju i kao to je kao simbol stare Jugoslavije. Brane oni koji nikad nisu bili iz Jugoslavije. Sada im je Jugoslavija dobra. Tako da,
svašta ćemo mi još čuti i mnogo toga i ono što je najgore u svemu što zloupotrebljavaju ljude, zabrinutost razumem i ja sam zabrinut i meni porodica živi ovde i moja deca i unuk Relja žive ovde. Pa nemojte da merimo sada ko je više, ali sam uvek za to. Vi kao dobra opozicija, dobronamerna, koja nije protiv svoje države, pa izađite sa predlogom šta da uradimo bolje. Da, šta bi vi uradili da ste vi... Šta opozicija uradila, recimo, sa... Ti ljudi su bili na vlasti tolike godine sa generalštabom, ništa. Oni nisu imali nikakvu ideju. Da. Stajalo tamo bukvalno kao spomenik ono da, da kogod prođe da vidi one ruševine i, to, i tome slično. Mislim da to nije bio reprezent. Iako nam je možda iz početka bilo da prikažemo svetu šta su radili ovaj Beograd i svaki, da kažem, zapadnjak koji je dolazio u Beograd mora da prođe tuda, ovaj, što kaže da ga provedemo, da vidi šta su radili, da im više nikada ne pade na pamet da nešto tako urade. Jeste, ali sad ljudima ali generalštab... smeta zašto se on prodaje američkom čoveku, a oni su nas bombardovali. A mi bi volili da se prodalo nekom srpskom čoveku ili nekom kome, ruskom čoveku. I, kako vam kažem, kupi one koje je dobio na tender, one koje je prošao, one koje je ponudio više, one koje je bio zainteresan u krajnjoj liniji, one koje je dao najbolje uslove. Pa mislim, tržište je to, kako vam kažem, živimo prvo u modernoj državi. Pa ne mogu ja sada kažem, meni nemoj daš nikom, daj meni. A što meni da daš? Znači, postoji javno nadmetanje, svi su mogli da konkurišu, a onda kad se okrenete oko sebe, vidite da ste samo vi, a da ostali laju i pričaju, a nema ih nigde na delu. Tako da, jednostavno, treba pozdraviti uopšte bilo kakvu investiciju koja će doći ovde, ja da kažem, pogotovo taj potez koji nam je jako važan, to je strogi centar grada, da ipak dobije jedno zdanje, da to bude ovaj nešto čime ćemo se ponositi. Pa uvek kada prođemo tuda nije problem da kažem, evo, to je ona zgrada generalštaba, pogledajte kako sad izgleda, to je nekada bilo uništeno, to je NATO pogodio kad je izvršio agresiju na Jugoslaviju. Dobro, vidjet ćemo, ovaj, uglavnom, strah i nezadovoljstvo trenutno jeste i po društvenim mrežama i kod ljudi ovako i koji izlaze na proteste, pa ćemo da vidimo jeste, kako da podvučemo samo još jednu crtu, da ljudi na protestu, da pogledajte koliko ih ima i koja je masovnost. Sve manje i manje, iz kog razloga. Ljudi ne žele nasilje na ulici. Čak i oni koji izađu, prošetaju, protestuju i vrate se kućama. Da, danas je bio blokiran na par sati, čini mi se, ovaj Branko Most. Bio je Branko Most tamo kod APR-a. Je izašlo njih, recimo, 50-ak. Ne, nije ni bitno. Sa 50-ak ili sa 100 ljudi vi maltretirate hiljade i hiljade ljudi, čak i svoje rođake, čak i svoje sugrađane. Dobro, to blokiranje železničkih stanica i puteva jeste besmisleno. Ovo je zapravo postoji mjesto gdje se inače ne predviđeno ako ste na protestu da stojite. I da prijavite skup. Pa da, i da se prijavi skup. To je ono. A znate je onda, osnovno. Kad prijavite skup, vi morate da prijavite koji je organizator. A onda ako se desi nešto, niko neće da juri ove po bočnim ulicama, nego dođe kod vas. Vi ste odgovoran za remećenje javnog reda i mira. Dobro, pratimo i dalje situaciju. Hvala na svim odgovorima. A sada pređemo na temu koja je vama najvažnija. Na onu težu temu. Pa na onu da, težu temu. To je šah. Ja sam moram prvo ovu vest, pa ćemo onda da pređemo na prvenstvo. Kaže, Jorgić kandidat za predsjednika. A kada je reč, je li tako, u Šahovskom savezu Srbije? E, sada, šta se čeka sada? Odluka upravnog odbora, je li tako? Čeka se... Jednoglasno su podržali. Čeka se odluka Skupštine. Dobio sam podršku centralne Srbije, Beograda, Kosova i Metohije i Vojvodine. Znači prvi put su se složili. Upravni odbor Šahovskog saveza Beograda, je li tako? Upravni odbor Šahovskog saveza Beograda, kažemo Šahovski savez Beograda, dobro, kao institucija je mene predložila, jer sam predložila, ja, to je moja matična kuća. I to je logična sled stvari. Tako je. A kažu da ste poslije ostali... 20 mjeseci imali nevjerovatne rezultate. Pa dobro, tako kažu ja, de god, iskreno vam kažem, de god i šta god radim, imam potrebu da uradim nešto. A oni znaju ko zna, ko oni ne znaju, oni su tu. Očigledno. I drago mi je zbog toga i stvarno sam naišao na punu podršku ne samo saveza, nego i klubova pojedinačnih koji dakle, žele da me vide na čelu. I odgovornost, ja bih rekla. Velika odgovornost, jer i prethodno rukovodstvo na čelu sa Lazićem radili su fenomenalno. U to vreme i stigla zlatna medalja sa ekipnog prvenstva u Crnoj Gori. Podneo ostavku iz ličnih razloga. To ne znači da je loše radio, naprotiv. Dobro. Podigao je šah sigurno 3-4 stepenice. Teško će nam biti da održimo uopšte taj ritam. Ali kao ljudi koji smo borbeni, koji želimo da uspemo, koji želimo da ostavimo sutra nešto iza sebe, pravit ćemo mi rezultate, a ona tri osnovna cilja koje će nam biti, to je da pravimo bazu, znači šah u škole, da pojačamo ženski šah i da sljedeću godinu proglasimo godinom žena u šahu i da vidimo sa jednom nacionalnom akademijom šahovskom na nivou Srbije da tu
što kaže, proizvodimo i pravimo buduće šampione. Sjajno. Pa znaju oni zašto su onda jednoglasno bili za taj izbor. Tako da čestitam ovako unapred. A Stara Pazova ima razloga da takođe ovaj bude ponosna na svog sugrađanina. Evo da kažemo... Stara, dakle, Aleksandar Inđić. Da. Inđa je osvojio zlatnu medalju na pojedinačnom prvenstvu Evrope u Petrovcu. Ja sam inače bio u Petrovcu sad za vikend pre nekoliko dana i sreo sam se sa Inđićem dole u holu hotela gde se inače odigravali mečevi. Bio slobodan dan i ja mu kažem, slušaj, došao sam samo zbog tebe. Pa kaže, nije valjda samo zbog mene. Kažem, da, i došao sam po zlatnu medalju. I sutra ćeš da odereš ovog Fedoseva. Fedosev je inače bio, sad igra, to je inače rusko igra za Sloveniju. Odličan šahista i bio je apsolutni favorit. Tako se i desilo. Inđić ga je pobedio. Bez čak i previše problema. Tako je nastavio u tom ritmu. Jesu svi znači, šahisti tako intuitivni? To vam je pa dobro, osobina. Pa dobro, volim da predviđam, volim navijam uvek za svoje. A nekako sam ga video i po njegovom ponašanju, onako je bio samouveren. Očigledno mu i Crna Gora dole prija. Stiglo je ekipno zlato, sada je osvojio i pojedinačno. To se ne dešava baš tako često. To vam se desi jednom možda u deceniji ili u 20 godina. Njemu se desilo u godinu dana dva puta da uzme dve zlatne medalje. Ali je mnogo dobar dečko, mnogo dobar čovjek, dobar sastav iz dobre porodice. I onda je stigao i rezultat. On inače marljivo radi, što kaže i dan danas uči, ima dobre trenere, ima dobru organizaciju. Šahovski savez Srbije će stajati iza našeg Inđe i naravno iza Velje Ivića, iza Markuša i Pretkea i Sarane i svih ostalih, pogotovo ženske ekipe. Volio bi da ta ženska ekipa konačno na čelu sa Alisom Marić, koji je inače selektor, da je malo vidimo gde škripi, da ih malo još obodrimo. Imamo dobre sada sa recimo bugarske liste Mehmed Elif, koja je došla u Srbiju, uzela naše državljanstvo. Sofija Pogorelska, koja je sa ruske liste prešla kod nas, koje su već među 5-6 dama u srpskom šahu. Da vidimo, možda su nam i oni pojačanje uz našu Adelu Velikić, Marinu Gajčin, Teodoru Injac, Eričku. Ja ne vidim da tu bude problema da se mi umešamo. Znate, kad uđete među 10, onda od 10. ili 9. do 3. mesta, to nije velika, to su nijanse, što kaže foto finiš. Tako da ja verujem u njih i sledeće godine u Gruziji idemo na žensku medalju. Da, tako je. Sjajno. Znači, Pazova, evo sad moram da se vratim na Inđića, znači Pazova neće biti sad poznata samo po fudbalu i po investicijama, nego i po šahu. Evo. Pa ja ne znam ko je iz Pazove baš doneo dve zlatne medalje sa evropskog prvenstva, a da ne pričamo o misaonoj intelektualnoj igri kao što je šah. Stvarno, to je uradio Inđić i mislim da treba da mu se više posveti pažnje. Ja ću pokušati nešto da uradim i sa svoje strane, ali svakako nadam se da će ga primiti najviši državni vrh, da ga pozdrave. Sigurno su već i uputili i čestitke i telegram i sve ono kako što kaže ide, ali da mi napravimo i konkretnu podršku i ono što nisu telegrami i ono što nisu protokolarne čestitke, a mi znamo da je naš predsednik i šahista i da voli šah i pomogao je Šahovskom savezu Srbije, pogotovo sa budžetom koji je bio skroman. Mi smo ga podigli u protekloj godini sa nadom da to bude još više, pa ćemo onda i za Inđu i za ove koje sam nabrojao moći više da izdvajamo, a ono što je najbitnije da našu decu omasovimo i da Inđić sutra bude uzor nekoj deci, novim nekim šahistima. Jer pravo da vam kažem, nekad mi vre i kad pričamo, to moram da kažem iskreno, stalno bre pričamo o Gligoriću, što kaže, Gliga nas je zadužio sve, znači legenda. O Ljubomiru Ljubojeviću, Alisi Marić, pa čekaj, zar mi nemamo Teodoru Injac, zar nemamo Aleksandra Inđića, Velju Ivića, znači to su naše, da kažem, i buduće nade koje su već uspešni šahisti, koji treba da budu uzor nekoj deci i da pravimo više tih promocija, da ih deca upoznaju, da ih naša javnost bolje upozna, a vidjet ćete i kad budete pričali sa njima, to su bre i momci i devojke koji stvarno zadaju domaće zadatke. Apsolutno se slažem i podržavam. I za kraj, borba koja život znači, ili tako, život je borba. Nije za kraj, valjda za početak. Možemo, pa da krenemo ponovo. 80. godišnjica štampanja prve borbe je bila 15. novembra u oslobođenom Beogradu. Tako da ste vi slavili jedan mali jubilej. I nismo ga slavili u Beogradu, ja sam ga proslavio na neki način. Ove reči sam izgovorio o Inđiću u Petrovcu. Da, spojilo se onda lepo i korisno. Bio sam dole, ali svakako 80 godina od izlaska prve borbe u tek oslobođenom Beogradu na ćiriličnom pismu, gde je bukvalno Dedijer za nepunih 6 dana od one ruine koja je bila, to je bila stara štamparija vremena, gde su i minirali, uništili onu slovoslagačnicu, za 6 dana osposobio,
oštampana prva borba i tih prvih 12.000 koja je oštampana 15. novembra, 16. je završilo na Sremskom frontu za podizanje morala partizanima. Pa se negde nadam da je ta borba crvena u to vreme doprinela i onom proboju Sremskog fronta. Pa evo, a u Novom listu koji se ne bavi politikom i takvim stvarima, prosto živimo u mirnodopskim uslovima, ukoliko ne bude nuklearnog rata, ili tako? Mislim, ne daj Bože, sad crni humor. I Bora Stanković i Petar Lubarda i Milena Pavlović Barili. Svi, pa svi na jedno mesto. Ovo je, da, dakle, svi. Časopis koji je potpuno za mene. Da, svi. Velikanke srpske kulture i nauke. Da, to je novina, odnosno časopis koji se čita od prve do 32. strane. Kako ste bez preskakanja. Politiku? Bez preskakanja. Ali politika je u svim porama. Ona je i u kulturi. Ne može ni kultura danas bez politike. Ali mi se ne bavimo politikom. Nešto izbjegli. Politikom se bavim ja, donekle. Dobro. A ekipa koja piše za časopis Borbu... Pa direktor mora da bude menadžer. Potpuno apolitični i uvek će se starati da imamo što više dobrih tema, pristupačnih tema, i da neke nove klince pridobijamo koji će pisati i da bude na našem pismu i da ostanemo besplatni. Prosto je neverovatno danas. Pa dobro, i kultura nema cenu. Pa sve lepe stvari u životu su besplatne, sve vredne, da. Pa dobro, ja bih za kraj, pošto časopis sam poklonio. Ja, moj omiljeni deo kada ovo je ja dobijem... Pa dobro, to je već simbol i to je već postalo kod nas tabla i tradicija. Sada, pošto sve ima. Sljedeći put stižem u Šema. U Šema, da, to je tabla. Kako se već zove, da, ja to zovem tabla. A sa druge strane, ti si najbolja u poslu kojim se baviš, ti si kraljica. Ja. I ja ti želim da tako i ostaneš. Pa hvala, hvala. Grazie mille, što bi rekli Italijani. Hvala ti puno što si bio moj gost. Vidimo se naravno uskoro, evo kad bude izbor za predsjednika. Izbor će biti 15. decembra u gradskoj opštini, u svečanoj sali gradske opštine Stari grad. I što kaže, posle jedan koktel. Ali ja bih uvek sačekao, što kaže, do izbora, da mi to ozvaničimo. Čeka nas veliki posao, ali lep posao na kraju i da svi uživamo u ovoj plemenitoj viteškoj igri. I ono što kažem, kao mostovi što spajaju, šah je definitivno igra koja spaja. I da preko puta nas nije neprijatelj, nego protivnik. Mi na našim turnirima imamo i Jermene i Azerbejdžance, i Ruse i Ukrajince. I rukuju se jedni sa drugima, poslije analiziraju partije i to nije njihov neprijatelj, ono što ste rekli, to je njihov protivnik za stolom. Tako je. I tako neko ostane. Spajate sve ljude. Hvala još jednom i vidimo se uskoro. Poštovani gledalci, hvala na pažnji, prijatno večer.